Pa dobro, evo sad sam rekao baš tamo, sigurno da je ovo pobjeda za Delije, za sve zvezdaše. Dugo se čekalo sve to, ja ću ovu pobjedu posvetiti mojoj baki koja je preminula pre 5 dana. Sigurno bi ona bila ponosna na mene, bila je teško bolesna. Da kažem, vratio sam se na najbolji mogući način. U utakmici koja je odlučivala mnogo toga, da kažem, posle teškog perioda za Crvenu zvezdu. Mislim da je ovo prava zvezda i mislim da zvezda koja iz godine u godinu mora da igra Evropu. Fenomenalan osjećaj. Juče kad sam saznao da ću igrati, bio sam, da kažem, mnogo uzbuđen jer sam zbog ovih utakmica došao u zvezdu i zbog čega se fudbal igra. Utakmica koja će ceo život ostati u našem sećanju, u srcima našim. Obradovali smo našu armiju navijača, sve iskrene zvezdaše u celoj Srbiji. Mislim da smo zaista dali svoj maksimum i mislim da ćemo iz utakmicu rasti kao igrači i kao ljudi. Pa dobro, ja sam posle jednog teškog perioda od 4 mjeseca, od, da kažem, te povrede, posle toga operacije, zaista težak period za mene. Smogao sam snage i verovao sam da mogu da odigram na ovom nivou koliko toliko, da kažem, dao sam svoj maksimum, koliko god je to bilo moguće. Treća utakmica za mene posle povrede, imam još te dve utakmice gde ću sigurno pokušati da se vratim u ritam i da, kažem, čekam tu pauzu posle da odmorim od svega i da se spremam sa ekipom od prvog dana zimskih priprema. Pa to govori pre svega o našem drugarstvu, o našoj atmosferi u slačionici, o treneru koji je uvek uz nas, koji nam daje punu podršku i, da kažem, potpunu slobodu na terenu. Znači, svako od nas može da pokaže sve šta zna. Znam kad je direktor Terzić to rekao, ali isto tako zvezda se pojačala sa jednim odličnim igračem Krstičićem i odličnim čovekom. Mislim da smo mi dišemo kao jedan i nadam se da će ova ekipa ostati na zimu kako bi pružili svoj maksimum, a mislim da možemo još više.